Saša, ne znam šta ste očekivali, kakvi su planovi, ali porazno još jednom gostovanju. Pa kažem, bilo je dosta povređenih igrača. Tu je bilo i igrača koji su kažnjeni u prošlom kolu. Znači, tu su bili kažnjeni Predrag Petković, Ivković, Cvetković nije išao, povređen je Sokolov, isto nije išao. Sve Zatim, ponajbolji igrač. pa da, Petko najbolja igrača, ali opet tu je bio i Petrović, on je bio povređen, bilo mu je oteklo kolen. Znači, igrao je pod otokom. I imali smo samo jednog igrača, Martina, na klupi. Znači, išli smo 12. Slatina je dobar tim. Slatina je dobar tim, ali imali smo nesreću posle kiksa našeg golmana. Petrović je bio na liniji i onako refleksno mi je odbranio loptu rukom i dobio je crveni karton u 8. minutu, 10. nisam u našem periodu. I bili smo s 9 igrača. I mimo toga što smo bili s 9 igrača, dosta smo se dobro držali. Rezultat je bio 2-0, pa 2-1, pa 3-1, pa 3-2. I isto posle naših kiksa dali su nam taj četvrti gol. Čekaj, devet igrača, isključen je Petrović. 10, 10, 10, 1, 1, Deset, da, da. 10 igrača, Pa pogrešio dobro, sam. sa igračem manje ste se dobro držali. Da, dosta smo mi fizički spremniji od njih. Pa mogu da napomenem da mimo toga što smo igrali s 10 igrača, da smo fizički spremniji od ekipe Slatine dosta. Znači, malte ne parirali smo jako dobro i mogu da napomenem da je bilo odlično suđenje. Znači, baš je bilo odlično suđenje. I osim tog crvenog kartona, mislim da nije bilo kartona. Mislim, crveni karton je bio opravdan. Sale, idemo dalje. Zna se na kakvim si mukama, koliko imaš problema sa igračima, kakva je organizacija u klubu i da nije tebe, ja bih rekao, jedinstvo ne bi postojalo. Pa dobro, kažem, sve je sad u dobrom stanju, kako vam kažem. Mi moramo da guramo dalje. Naš cilj, ja mislim da ćemo ostvariti, rekao sam, sredina tabele, ako možemo i gornji deo tabele, u odnosu na okolnosti, kako nam se neke stvari događaju. Sad, u odnosu da ćemo da imamo igrače, da će igrače da budu Upravo to, povređeni, da. kartoni i tako to. U suštini, što se jučerašnje utakmice tiče, jako smo se dobro držali i, kažem, možda su bili bolji za taj jedan gol. Saša, idemo dalje. Čestitam. Dolazi sledeća utakmica i nova prilika. Tako je, sledeća utakmica je kući protiv Bele Palanke, a zatim idemo u sredu, ja mislim da je Kobišnica.